Domaćinstvo Milovanovića izgleda kao u bajci. Čisto, uređeno dvorište, puno cveća, okrečane fasade, sada tokom toplih letnjih dana i bazen za decu. Očigledno je da ovde žive uredni ljudi koji žele da se njihov domaćinski odnos vidi na svakom koraku, a ne samo u proizvodnji kojom su se bavili. Pre 7 godina objekat je bio pun, 5 boksova u svakom po 30 grla, junad u kondiciji, rezerve hrane na maksimumu i sve je upućivalo na jedan skladan, već davno uspostavljen tok stvari u poslu. Danas je farma prazna, ako izuzmemo zalutalog vepra koji se sa par kokošaka sklonio u debelu hladovinu. Nailazimo na ostatke senaže, silaže i bale slame, već potamnele od zuba vremena. Sve deluje sablasno. Napravili smo objekat za to, za 150 grla. Međutim, i to je radilo neki 10 godina i počelo sve manje i manje da se bude isplatljivo, tako da smo već 2 godine kako smo stali i ne radimo. Objekat je napravljen kada je sin našeg sagovornika postao punoletan, a prethodno završio za veterinarskog tehničara i izrazio jasnu volju da želi sa ocem da se bavi tovom. Međutim, posle nešto više od 10 godina upornih pokušaja, predlog da prestanu da rade je stigao baš od njega. Zadnje 2 godine pre nego što će da prestanemo da radimo, videli smo da već odlazimo u minusu, znači ne poklapamo se sa troškovima koji nas slede svaki dan i on je rekao, tata, daj da mi to prestanemo, kaže, ja ću da odem negde, da radim negde na stranu, kaže, da izdržavamo porodicu i tako, a kaže, od ovog posla da dignemo ruke i ne možemo. I nažalost, eto, 3. godina, otišao je u Americi na kruizeru, radi kao mesar. Žao mi je, odvojan je od porodice, odvojan je od nas i ja sam, kad sam pravio to, ja sam mislio da to je jedna fabrika, jedna za celu porodicu, da živimo tu svi zajedno. Nažalost, nije tako kako sam zamislio i to me je mnogo žao i to me je toliko potrebilo i na neki način me je oskrnavilo da ne mogu da zamislim da, i teško mi je da prođem tu, da vidim da je to prazno. Eto, to je ta priča, verujte. Mislim, onako najiskrenije. Ali nije to sam kod mene. Nije to sam kod mene slučaj. To je na više mjesta još slučaj. Otišla su deca, ostali smo mi. Ja sam već čovjek i u godinama. Deću sad ja idem, tu sam, i to sve. Ali mladim ljudima ne mogu da staneš na da kažeš da je imao koristi, da ono sigurno ne bi otišao, da se odvoji od njegovu decu, od njegove porodici, od nas. I je tako. Unuk mi je sad će pođe u 6. razred, a unuka mi u 1. razred prolazi. Deca velika rastu bez roditelja, ali nažalost tako. A gde su razlozi za takav drastičan potez? Cena je i ranije bila stalna nepoznanica. Tov traje bar 13 meseci, pa i kada se u posao uđe u vreme neke pristojne cene, ne postoje garancija da će za godinu dana ostati ta cena i da kilogram žive vage neće još dodatno pasti. Problem je u tome što je klanična industrija kod nas je dato i odrešeno ruke, znači oni određuju sami cenu koliko će da imaju oni maržu, znači oni su odredili njima da imaju dobru maržu, a nama eto šta ostane, iako ostane nešto. To je istina. A drugo, cena je vrlo malo je bilo 20, 2,22 i 30. To je vrlo malo bilo, možda jednu godinu, dve, sve posebno stalo 2 i ispod 2. Što u današnje vreme 1,60 i 1,70, to je stvarno ponižavajuće. Proizvođači rade više od godinu dana da izbace sa farme jedan turnus. Hrane, poje i leče junad, pripremaju hranu po pravilu sa svojih njiva, za tov i tako štede, a onda posle 400 dana svakodnevnog rada dođu u situaciju da ako i zarade nešto, to bude iznos nedostojan života čoveka u 21. veku. Trenutno radimo 60 hektara i dalje smo, zemlja je ostala i dalje kao kokoš smo radili do sad, znači 60 hektara sejemo kukuruza, sejemo pšenice, sejemo lucerke, sejemo suncokreta, soje, tako da kompletnu hranu za ishranu, jedino što smo kupovali premiks. Znači ovo sve ostalo mi smo proizveli. I uz to sve što smo mi proizveli, opet nismo se mogli poklopiti na osnovu te cene koje smo dobijali za junad.
Da bi trenutno tov bio isplativ, cena bi po mišljenju našeg sagovornika morala da dosegne 2,4 do 2,5 evra sa sadašnjih 1,8 do 1,9 i prakse da tržište tek povremeno napravi neki kratkoročni pik preko 2 evra. Pre 90. godina prošlog veka tov je bio ugovaran i proizvođač je dobijao tele, a ulagao rad i svoju hranu. Računica je bila jasna. Danas je potrebno čitavo bogatstvo da se nabave telići i započne ciklus tova. Kod nas u Srbiji je veliki problem što je nedostatak telića. Nama je problem jer ti sad ne možeš kupiti tele ispod 650 i 700 evra. Ako mi kad damo 700 evra i prodaš bika za 1100 evra, a hraniš ga 13-14 meseci, onda možda zamislite šta tu nam ostane. Eto, to je prosta matematika koju može svako da sračuna. Ipak mislim da tu ipak država treba da stane iza nas. Ako vidi neko i hoće da vidi ovo, a nije to samo kod mene, nego na mnogo mjesta u Srbiji tako stoju prazni objekti koji za to. I ono, Srbija, da bi htela da izvozi meso i da za neke količine koje ugovara i pričamo o Kini, pričamo o Rusiji, pričamo o Turskoj, oni bi trebali da zađu po objektima i da pogledaju i kažu: gospodine, vi toliko možda ono, evo vama telić, ja nemam sad financije ni sredstva da napunim sada 150 komada, to treba preko 60.000 evra. Mi to ne možemo. Znači, trebala bi ipak država tu, neka uzmu oni posljedno, što su uložili, neka uzmu njino, ono što smo mi zaradili, nek bude naš. Ali imamo sigurnu i ugovorenu proizvodnju. Eto, to se traži. I to je u današnje vreme najveća stvar. I najveći problem je sad trenutno nam. Da nije to, to bi bilo sad puno. Kad imate ugovorenu proizvodnju, i kad imate siguran plasman, onda vi znate odmah iz početka za koje novce vi radite. Nažalost, taj princip je napušten. Zadruge i firme tog tipa ne funkcionišu, a država je prepustila tržištu i odnosu ponude i tražnje da reguliše cenu, a tržište često može da bude prevara zbog stvaranja neprincipijalnih koalicija i kojekakvih lobija. Jer nemoguće je da cena koju smo pomenuli bude dominantna već desetak pa i više godina, a da u mesarama junetina u istom tom periodu sa oko 600 dinara dosegne čitavih 900 dinara za kilogram, što je povećanje od 50% za trgovce, a primarni proizvođači se ne pomeraju sa polazne tačke. Ima ova država umnih ljudi, ljudi od struke, koji bi mogli da osmisle strategiju da se stvari bitno promene u ovoj oblasti. Ovako nećemo daleko dogurati ni proizvođači, ni klaničari, ni trgovci, pa ni država. A onda džabe nam kvote za izvoz u EU i svi dogovori napravljeni u poslednje dve godine sa Turskom i Kinom.